Uznemirujući je podatak koji je proteklih dana izneo demograf Goran Penev. On je rekao da je moguće da nas ove godine bude za čak 80.000 manje. O tom, ali i o drugim problemima sa kojima se suočava naš narod, razgovaramo sa pomoćnicom pokrajinskog sekretara za demografiju i ravnopravnost polova, Svetlanom Selaković. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro jutro. Zaista su zabrinjavajuće brojke koje pokazuju da u poslednju deceniju da Vojvoda ima manje od 2 miliona stanovnika. Pa koje su to mere koje vaš sekretarijat sprovodi u Vojvodini? Pa znate kako, mi smo tu da pratimo stanje na terenu i da na osnovu izveštaja koje prikupljamo, donosimo i predlažemo određene politike kako bi pospešili i pokušali da otkrimo šta je to najbolje i šta bi to motivisalo ženu da rodi još dece. Negde je pretpostavka da svaka žena biološki želi da se ostvari i da kod rađanja prvog deteta i nema nekih problema. Kod rađanja drugog deteta također je to negde tradicionalno da imate jednu srpsku porodicu sa dvoje dece. Problem je kod rađanja trećeg i četvrtog deteta. Demografski je da bi opstala nacije, da bi se reprodukovalo, potrebno da rodite troje ili četvoro dece. Zato su sve naše mere i usmerene ka rađanju trećeg i četvrtog deteta. Međutim, zadnjih par godina se primećuje da su ove mere dobre. Imamo povećanja broja rađanja trećeg i četvrtog deteta u Vojvodini, ali smo tu negde sada primetili da imamo manje ili nedovoljno rađanje prvog deteta. To je naš zadatak, da merimo šta se dešava. Profesor Penev bi vam sada rekao, sigurno sve te mere mogu da se mere samo na 10 godina, u demografiji godinu, dve ništa ne znači, tako da mi svi pratimo te trendove. I negde od 2014. godine u Vojvodini zaista imamo taj porast, trend porasta trećeg i četvrtog deteta. Međutim, sve ukupno to je nedovoljno, ima nas manje i svi jedva čekamo ovaj popis koji zbog korone je odložen. Treba je da bude proletos, ali bit će, nadamo se, u oktobru, mada zbog korone nisam sigurna. Moram prosto da kažem da će metodologija prikupljanja podataka biti ista. Ona je to nama važna da možemo da kompariramo onda kako je bilo 2011. kako je sada 2021. godine. Zbog korone imamo povećanu broj smrtnosti, uobičajeno je u proseku, ne uobičajeno, znači u proseku, imamo oko 100-103 hiljade umrlih na godišnjem nivou. To se sada povećalo na 116 hiljada. Od ukupno te razlike novorođenih i umrlih, u Vojvodini mi smo tu u minusu, da nam više umire nego što se rađa oko 10 hiljada godišnje. Sada vi vidite koliko je to na Vojvodinu i ne čudi smanjenje broja stanovnika u Vojvodini. To nije samo razlika između rođenih i umrlih, tu imamo i iseljenih. Da. A interesantan mi je taj trend, jer mi dok smo bili u osnovnoj školi, Teodora, ukoliko se sećaš, čini mi se da smo i mi učili kako imamo nizak nivo nataliteta. Još tada, još tada, evo sada je bilo, prošla godina, evo i sada se nastavlja. Da, prošle godine rođeno je manje, prvi put manje od 62.000 beba. Jeste, i to je rekord, negativan rekord koji je oboren. Negativan, a ove godine, znači u zadnjih 75 godina, znači čak i u ratnim godinama se više rađalo beba nego što se rodilo sada. Znači i 90-ih i kad su bile sankcije. Znači ono što smo mi mislili, nažalost, kada su bili ratovi na ovom području i kada smo imali veliki priliv izbeglica, mi smo negde očekivali poboljšanje i povećanje kako i nataliteta, tako i broja stanovnika. Međutim, nije tako. U demografskom smislu, nažalost, to nije tako. Od svih vojvođanskih mesta, gradova, Novi Sad jedini beleži taj pozitivan trend, zato što je veliki priliv stanovništva. Znate, mi kad vadimo statistiku, mi u sekretarijatu godišnje pravimo naše tabele, proučavamo koliko lokalne samouprave izdvajaju, kako stimulišu, kako to utiče, i krenuli smo da obilazimo
ponosom lokalne samouprave, da popričamo sa tim ljudima, donosiocima odluka. Jer smo primetili da vrlo često se te mere prepisuju. Pa su iste. Znači, to prosto nema potrebe, pa bi bolje bilo to novaca koliko imamo, svi ga imamo u budžetu, bilo da je lokalni, pokrajinski ili republički, da malo bolje rasporedimo. Međutim, kada razgovarate sa majkama i pitate ih zašto ne rađaju, mislim da je tu odgovor. Šta bi ih stimulisalo da rode? Pa šta vam kažu kada ih pitate? Pa nećete verovati. Prvo je nesigurnost u partnera. Svi su mislili da je materijalno, znate. Da, ja sam pomislila da je prvo materijalna situacija. Tu su negde, neće više danas niko nikog da trpi. Žene se malo više osvešćuju, žele da rade, što naravno i treba da rade. Da, to ide u prilog onome da imamo više razvoda nego prethodnih godina. Jeste, ali prosek rađanja u Vojvodini, u Srbiji je 30 godina. Sad vi kad oduzmete 30 godina, negde 88. 89. 90. se rodilo manje dece, u proseku manje i devojčica, pa sada biološki i ne možete da očekujete da ih ima više. Znate, više elemenata morate da pratite. Inače u Vojvodini, što nije tako u Republici, u Vojvodini se više rađa dečaka. Više nego dečaka. Da, nego devojčica. Kasnije ta srazmera ide u korist ženskog pola, ne muškog. Ali veliko pitanje je kako pomoći i šta je to što država treba da uradi i društvo da pomogne mamama. Jer mame su u fokusu. Da. Su a koji je to dugoročni plan? Ima li, postoji li nešto? Pa znate šta, mi kad gledamo kolika su izdvajanja iz lokalnih budžeta, onda možemo da priznamo da smo negde zadovoljni, jer je u nekih 15-ak lokalnih samuprava u Vojvodini zadržan trend istog izdvajanja za demografiju. Onda imamo 15-ak opština gde je povećan procenat izdvajanja. I nažalost, imamo 15 opština gde je smanjeno. I onako mala sredstva su smanjena. Najčešće lokalne samouprave u Vojvodini finansiraju besplatnu užinu, prevoze, neke male stipendije, rađanje prvog deteta, jednokratne neke pomoći. Sve više lokalnih samouprava daje nezaposlenim majkama koje su zaista zapostavljene. Znate, vi kad radite i odete na trudničko, vi primate primanja. Da li su ona velika, mala, da li su vam ona dovoljna, to je posebno pitanje. Zamislite još nezaposlenu majku i očekujete da rodi. To je vrlo interesantna tema. Da, to je jedna od stvari kojima se bavi, je li tako, vaš sekretarijat i podržava one žene za koje se vode, kao što ste rekli, da su nezaposlene. One su u stvari vrlo zaposlene i možda imaju i najodgovorniji posao. Tako je, domaćice, najodgovorniji posao čuvanja te porodice. Kakva ona prava sada uživa? Bravo. Mi kao pokrajina izdvajamo 15.000 dinara mesečno, dve godine za nezaposlene majke. I ono što primećamo, trend u lokalnim samoupravama da su i oni počeli da izdvajaju za nezaposlene majke. Upravo ste rekli, one su veoma zaposlene. Ono što je izračunato, taj neplaćeni rad kućni mesečno iznosi oko 550 eura koje žene rade. I za to one ne dobijaju ništa. Ni radni staž, ni nikakve benefite. Ni zdravstveno osiguranje. Jer se to nekako u našem mentalitetu sve podrazumeva. Novi zakon o rodnoj ravnopravnosti će upravo omogućiti ženama koje nemaju zdravstveno osiguranje iz ko zna kojih razloga. Znamo da je tu i došlo do određenih poboljšanja. Imamo negde žene koje nemaju zdravstveno osiguranje i ovaj zakon će omogućiti da i te žene koje nemaju zdravstveno budu ravnopravne i budu zdravstveno osigurane. To će nam doneti novi podzakonski akt, ne bi ja sada o tome pričala, ali uvek pričamo o zakonu koji je donet, koji treba da poboljša neke uslove. Mi samo pričamo da li ćemo se zvati advokatica ili advokat, ili kako ćemo se zvati, ali to mislim da nije suštinska. Nisu suštinska pitanja, da. Suštinska su pitanja da žene budu na mestima gde se odlučuje. I da vas ovaj zakon tera negde, nažalost, da žena bude više, jer nekako ih nema. I kako ćete vi da glasate ako u jednom budžetu, ja ću uzeti primer grada Novog Sada od pre, koji je meni pozitivan primer za demografiju, koji izdvaja 300 miliona i
plaća boravak naša deci idu besplatno, bez obzira da li su u vrtiću državnom ili su u privatnom. To nijedna lokalna samouprava na teritoriji Vojvodine ne radi. To je velika pomoć. Ali, koliko je dece ispod crte koje nisu upisana? I sada imate budžet, imate para koliko imate. Ovde imate stadion Vojvodine. Treba da se odigra neka međunarodna utakmica. Nema dobrih svlačionica, nema dobar WC, ne može da dobije licencu za međunarodne utakmice. I vi sedite tu i gde ćete da date pare? Treba i ovo, a treba i u predškolsku. Ko ima više koristi? Da li u sport, a treba nam i jedno i drugo. Znači, takvih primera ima milion u okolnim, jel tako, našim opštinama i mislim da uticaj žena i treba da bude u politici, u tamo gde se donose odluke, gde se donosi budžet. Gde će otići sredstva? Pa mi se nadamo da će otići u prave ruke i da će se ipak negde razmišljati dugoročno i šta je ono što će nam ostati za 20, 30 ili 50 godina. Svetlana, hvala vam najlepše što ste ovog jutra bili naš gost. Hvala.